Jovanka Lepherc rodom je iz Zemuna, ali ju je životni put doveo u Staru Pazovu. Ovde živi sa porodicom i radi u domu zdravlja kao medicinska sestra. Još u ranoj mladosti počela je da piše iz ljubavi, talenat se vremenom razvijao, a na nagovor svojih najbližih sabrala je sve svoje pesme i izdala prvenac Trag. Pored prepune Staropazovačke biblioteke, gde se održala promocija, došla je da je podrži i njena dugogodišnja prijateljica Katarina Branković-Gajić, književnica. Ona je govorila neke od najlepših stihova iz Jovankine zbirke. Ona je jedno empatično, emotivno biće koje apsolutno preživljava sve svoje, ono što se događa u okolini. Voli sve ljude, ja mislim da je vrlo srčana i da piše srcem, što je najvažnije. Jednom kad se krene u tu mašineriju, ne prestaje se ceo život. To je činjenica. Svaki put čovjeka bude u lošem ili boljem stanju, on krene da piše. Jovanka nikada nije planirala da izda knjigu, međutim, kako kaže, pesme su se nizale jedna za drugom. Pomislila je kako ne želi da se jednog dana te njene pesme izgube i kako želi svojoj deci i unucima da ostavi nešto svoje. Ako se pitate kako je jedna medicinska sestra zavolela da piše, evo odgovora. Ne može pisati neko ko nema emociju. Znači, a ne može ni biti sestra ako nema emociju. Znači, kod nas ide sve iz duše i srca, eto tako. Tako da sam ja, jako medicinska sestra, pišem jer volim ljude, volim da se družim, volim poete, volim da čitam knjige, volim sve što lepo. Moja svaka pesma skoro ima posvetu i u puno mojih pesama će se naći bar 70-80% publike koja bude tu. Jer ja sam doživljavala, na primjer, da neko pročita moju pesmu i da mi napiše, pa ovo kao da si za mene pisao. Zaista jesam. Kako bi još dodatno ulepšale atmosferu i podržale prijateljicu, stihove su govorile i pesnikinja Sanja Nedeljković i mlada glumica Teodora Kušić. I ovo nije kraj, s obzirom na lepotu prve, svi očekuju i drugu knjigu ove humane i plemenite sugrađanke.